U gladnim očima svaki je komad mali. Fale mu dva kraja i sredina. Fali mu jedna daska u glavi. Parlament je košnica sa mnogo trutova. Hoćeš li da te svi mrze, reci svakome ko je ko. Hartija i ćuprija trpe sve. Cvet je najlepši dok je neubran. Čist račun, duga ljubav. Čovek bez slobode, ko riba bez vode. Čuvaj se tihe vode i psa koji ćuti. Čega se mudar stidi, time se lud ponosi. Čovek se do smrti uči. Čistoća je pola zdravlja. Džabe je i sirće slatko. Džak soli treba pojesti sa čovekom da bi ga dobro upoznao. Što je brzo, to je kuso. Što srce ne zapazi, to ni oči ne vide. Što više sile, više i zla. Što je svačije, to je ničije. Što ljudi imaju više, to više žele. Što ne ide od srca, ne ide ni k srcu. Šuplju glavu i vetar nosi.